Grozin je posao da lovi, mnogo je gladan i traži hranu. Odlazi na farmu punade da ulovi patke i napravi veliku štetu. Čeka ga jedno iznenađenje, tik i tak su na oprezu. Odjekuju zvuci metaka koji pogađaju u metu. Groza još jednom pokušava, sa kornjačom se suočava. Topovskim đuletom ona Grozu u bolnički krevet šalje. Život tako težak, okrutan je mnogo, uvek oni slabi gube bitku. Nema leka, a nema ni rešenja za pamet takvu plitku. Život tako težak, okrutan je mnogo, uvek oni slabi gube bitku. Nema leka, a nema ni rešenja za pamet takvu plitku. Trči, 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 ne daj da te uhvate, jer lasice te mogu ščepati. Ako te Groza uhvati, loše proći ćeš, u lonac odmah ići ćeš. Hajde požuri i pokreni se, budi vrlo pažljiv i osvrći se, jer lasice ove na oprezu su. I ako umor savladate, poješćete. Trči, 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 ne daj da te uhvate, jer lasice te mogu ščepati. Ako te Groza uhvati, loše proći ćeš, u lonac odmah ići ćeš.